Ćao, drugari! Danas ćemo napravimo limonadu. I to ćemo da pravimo limonadu, čarobnu limonadu, a nećemo vam reći iznenađenje jedino. Dobro, a kakvu limonadu pravimo? Limonadu onako kako pravimo svaki put. Svaki put kad ja dođem. Svaki put Jana traži da se pravi limonada, ali po tačnim merama. Da, uvek pravimo istu limonadu. Uvek iste mere i Jana sve to meri. Jel' tako? Da. Hoćemo da pokažemo kako to izgleda. Ajde! Ajde, počinjemo. Jer očekam. Je, ja cedim limun, ja cedim, a ti meri. Mislim, ti sve ostalo. Aj, pravimo istu limonadu jer je obožavamo. Jeste, obožavamo je. Hajde, sada će Jana malo da snima dok ja pravim. I to je to. Evo. I drugari, sad će teta da seče limun. Juhu, ajde limonado. Limun, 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 vidite ga kakav je. Pa kao srce, gle, skoro kao srce. Da, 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 gleda. Divan je. Srce, limun. Nikad, nikad nisam. Idemo. I drugari, sad će teta da cedi. Evo, cedimo limonadu, mi to začas. Pa nema ni jedan koštica u jednom limonu. Da li moguće? Nema. A sećaš se prošla koliko je imala? Prošli imao koliko koštica, Jana, si brojala? Pa ja bi rekla 11. Ma ja bi rekla 25. I ja. Ovo je skoro ništa koštica. Nema ni jednu, bre. Ima jednu, evo, a? Ma nema ni jednu. Nema ni jednu. Nema ni jednu, ma ovo je, dobro kaže Jana, čarobni limun. Evo drugo srce. Da. Nema koštica. E, ovaj je znalo da će da ide na snimanje. Ej, verovatno. Verovatno. Odabrali smo. Nema ni jednu, bre. Pogledaj, sad ćemo da pokažemo kako nema ni jednu. Opa, opa, opa. Drugari, nema ni jednu li koštica, drugari, ovo ne mogu da verujem. Ovo ne mogu da verujem, evo, pokaži, vidi. Nema koštica. Nema. Limun bez koštica, fantastično. Idealan za ovaj limunadu. Da. Super smo ovo uradili. Da, djela baš lako. Baš lako, ne moramo. Inače, vadimo ove koštice pola sata ih vadimo. Ma, katastrofa. Pa da. Ne mogu da gledam. Da, a vidi, sad ne moram ošte da ih vadimo. Sada ću samo ovako dodam vodu ovde. Da. Vidi, da isperemo ovo sve, da pokupimo ovako, vidi ga. Da. Gledaj, na sve strane vada. Ma, voda. Super. O, da, gledaj, stvarno, na sve strane. Dobro, na sve strane, nema veze. Evo je limonada. Evo je. Limonada. I sad ćemo nju da sipamo. Opa. Evo. Teta sipa limonadu. Teta sipa limonadu, a Jana gleda količinu. Ja ne mogu da gledam na kameri. Pa, potrudit ćemo se, malo ćeš proviriti van kamere. Sad je dva, ja mislim dva. Jel dva? Gledamo koliko... Merimo... Sad je tri, samo tri. Litre. Četiri. Pet, drugari i šest. Šest, a mi koliko pravimo uvek? Do pola osam. Do pola osam. Do pola osam pravimo, a to je u prevodu 7,5 decilitara. Da. Je li tako? Da, da, da. Pola osam decilitara. Je li gledaš, Čijano? Gledam. Je li to to? Ne. Još koliko? Još malo. Je li ima pola osam? Nema, samo još malkice. Još malo? E, sad ima. Ima, tačno? Da, pola osam. Pola osam. Ajde, ajde ja da pokušam da to prikažem. Možda uspe da se vidi na kameri da je to pola osam. U, ne može. Ne može, ne vidi se baš. A vreme je za šećer, zar ne? Vreme je za šećer. E, to je sada Janin posao. U pravu ste.
To je sad moj posao. To je Janin posao. Ja sad ću morati ja da nekako ajde opuljem babuče. Ajde, opuj babuče. I otvaram šećer. Ajde. I sipam dve pune kašike. Dve pune kašike uvek. Ajde. Jedna puna, dobro, ne mora baš prepuna. I sad malo sam možda pretjerala. Ajde, druga puna. A malo je prosuto. Aj, dobro. Muti, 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 muti. Muti, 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 muti. Muti, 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 muti. Dok se sve rastopi. Tako, Janči, muti. A, pogledaj je. Pa. Hm? Još malo, pa gotovo. Još malo, pa gotovo, pa možemo da je serviramo, jel? Malo sve prošipraš. Izleti na kraju limonada. Može i da izleti limonada ako Jana ubaci u petu brzinu. E tako. Gotovo? Gotovo, dobro. Opa. Bravo. I evo drugari, sad ćemo da sipamo šećer. Sklanjamo. I sipamo limonadu. I sipamo limonadu. Gari, sada krećemo sa sipanjem. Ajde. Drugari, ako ne vidite, ovdje piše lemon. Lemon, ajde da pokažemo, možda će se vidjeti, piše lemon. L-E-M-O-N, lemon. Lemon, lemonada. A sada, taran, taran. Taran, taran, slamčice. Ali neću da stavljam, nego ću da žmurim i da vidim koje ću da izaberem od ove dve slamčice. Misliš koja će biti moja, koja je tvoja? Mislim na to. Ali ja ću sama da izvučem za sebe. Ajde, izvuci za sebe sama. Ja mislim da ću dobiti rozu, ovako ću da mišam. Ajde, žmuri, pazi da se vidi da žmuriš, da nemoj da varaš. Okreni se ovamo da vidimo da žmuriš. Ajde, mešaj, žmuri, žmuri. Ja, bolje sad mi želim da dobim. Ajde, ajde, ajde. Evo ovo. Tu, ajde. Roza, to! Bravo, znala sam da ćeš izvući rozu, ajde. Znala sam. Znala sam. Janina roza. A tetina naranđasta. Tetina naranđasta, dobro. A mogu ja jedno iznenađenje? Možeš! I evo, drugari, tetino iznenađenje. Ove male višnjice. Male višnjice marele. Marele? Maj, pokaži kod mene. Vidi, ja imam jednu. Čekaj. Evo je. Evo je. Evo je marelica. Samo da vam pokažem malo. Da, to nam je... Buć. Super, buć. To nam je kao dekoracija, jel? A? Ja probam. Ajde, probaj, jel to kako pravimo? Jel, beži mi, beži! Od, buć. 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 I čeo, drugari. Vidimo se u jednom od sljedećih videa. Like. Dajte nam like ako vam se dopada ovaj klik. Vi možete napraviti limunadu kako vi želite. Pratite naš YouTube kanal, kliknite zvonce i vidimo se u jednom sljedećih videa. Ćao, drugari!